I dobrodošli u novu emisiju Vloger Jamosi, Đuro i Kićo. Da, evo ovako danas snimam sam. Nema u mene brata Alena Đurća. Evo ovako, današnji klip je izazov bio. Sam gledao Emija i ovi kako jedu biber i to. Odlučio sam ja da snimim nešto. Prvo sam napisao status na Facebooku da mi nešto napiše izazov. Neki jedan Armin mi je napisao da pojedem papriku, kašku bibera, kašku soli, jedan sir, vegetu i onda sve to zalijem s mlijekom pa onda džem. Najviše je bilo lajkova na tom pa sam to odlučio da snimim. Evo ovako idemo, jeste vi spremni? Ja jesam, evo ovako. Biber, kaška. Puno, oj. Aha, soli. Evo. Vidi. Oj. Oj. Jebaš te za ovaj izazov. Oj, moram još mlijeka. Oj. Joj, što se trese. Oj. Evo sir jeben i ti sirki jeben. Evo sira. Sir. Evo džema. Džem. Ovo je džem. Vidite da je džem. Ovo je džem. Ne vidite da je džem. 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 Nemojte pokušavati. Tek sad vidim Emi kako je. Moram još mlijeka. A najbolje salce s mlijekom. Nešto je bolje. Nema ništa bolje. Raja, pošaljite ovo goveće ulje. Vidite kakav sam ja. Eto Raja, jedan klip. Imaju neki koji se sad napisao stati da ih pozdravljam. Svi oči. Pozdravljam Ervina Vikala i njegovu curu, da vam je sretno jedno 300 godina. Pozdravljam Jaska, Nelu Mijukan, sve me koje poznaju, veliki pozdrav za moj brata Emija, Švabu, Yahoo vlogera i tako to. Ja ne mogu više. Ode da se kupam, ode da ne mogu više. Pozdrav Raja, vidimo se. Mimi Kevac, pozdrav za tebe, eto. Raja, vidimo se.